I posebno ljubosnovi video, danas ćemo nastaviti sa Yu-Gi-Oh! Dual Generation. Inače moram da vam kažem da sam već dobio Yu-Gi-Oh! Karte, ali su jako grupe, pitajte svakog, imamo neka sranja u deku, tako da malo će se oduzeti dok ne dobijem neke bolje karte, a to je dok ne dođem lutovac da kupim nešto, tako da nemojte da se lutite, treba vremena, jednostavno, jedan ništa radim. Znači se dobro. Sada ćemo se boriti sa ovim Fincing Dekom, Veverom, jer Veveru nešto je bacio Yu-Gi-Oh! U vodu Exodiju, sad meni treba Exodija. Uči, idemo, samo pobeđujemo kada. Mislim, trebalo bi i papira da pobedi. Igraću drugi, jer onda znam šta trebam da uradim. Ja se bojim, ja znam da dobijem Minister Baga, mislim, znam da ga neću dobiti, vjerojatno, ali ipak. Dobro, trati sperovi se povuku i završava, Da vidimo, nešto će dobro da bude. Pas, da ne bi izgubio ovu kartu. Ja ću da stavim za početak ovu napad. Sada ću ove karte. Evo je dobra karta. I napad ću ovo. Da vidimo, vidite. Sad se isti. Majte izgleda. Ovo da se igram. The equipment must gain this monster opponent control. Man, nije ništa. Nima sam napad. Ovo će biti problem. Ovo je dobro. Pravi neka dobra. Ajde povuči neku koju nije ispjela od tebe. Nije. Pesam samo znači neku kartu. Ovo ja da ali neću. Prvo ću da napadnem ovo. I sad. Šta? Ne. Cancel. No. Pasta sad. Sjebala se me. Sad naći nekog. Mogu njega. Ajde, nije nešto napadi odbrana. Nije dvoću da vratim. Ajde. Ok. Don't. I dvojem ovom. Dobro, šakujem ih. I dobivam ovog. Attack. I da, vreme je da završim potez. Dobra karta, dobra. Idemo vući. Standby face je bio. Ima dobra karte. To je dobro. Zrati voći neku kartad. Ovo je dobro. Nema ništa onako da kažem jako uspio, moći ću da jeli dokaz sad. No, ne treba mi ona karta sad. Bum. Samo atakam ovo. Nope. To je better better. Ovo ima dobru odbranu. Ovo će biti malo sad. Ništa, pace. Šta da radim? Ovog mogu da spasim tako što sjebam jednu kartu iz moje ruke. I da vidimo šta će da bude. Ajde, nemoj da me jebe, sajde igraj, bre. Što napravim? Pa ne moguće da ima nešto. Pa to je ona. Joj, majko ti je. Ajde, sreći. I sve ono ovo. Ajde, pesla sam neću. Već imam jednu ovu kartu, tako da mi ovo nije potrebno. Attack. Ovu neću da napadnem drugu. Napravit ću samo ovu. No. A čak sve ovo za 5. Mogu da mu napadem, mogu. Čekaj, ajde.
Uvidi. U majku. Čekaj. Sad mogu ovo i da aktiviram. Yes. Aktiviraj. Dobre. Gubi 500 još. I... please. Ne! Easter bug. Ne. A čak... jauj. Treba mi ta karta. To je jaka karta. Nije jaka, ali je predobra. Joj, majko, a me sjebah. A me sjebo to, I onda se ugasi napad, ali dobro. Niko nije u minusima. Bitno je da je on u minusima, da sam ja u plusevima. Ako nisam u plusevima, ja sam u nama stanju. On je u minusima. Ovo je nemoguće da ne sam novo jako. A neku čudovistu. Nije nešto. Stavit ću ga u... ajde u set. I bet. Pa ću se sramim ovo jer samo bi bude jako. Samo ću da stavim nešto ruku. I gubi 1800 je. Da vidimo koja je. I jebim ti još. Ajde neka za zrepu i da ga oderam. Da ga napadnemo životni. Take this. Dobro rekao englezi. Gubi 1800 pa ne 5700. Evo matematika. Mislim ja nisam ni računao, samo sam počet. Da vidimo. Ajde. Sad se dogodi res. Nema vez da me se reši. I stavlju odmah, vidite. Sad ću ovo. Battle Pass. Evo, nemoj da je ono jaje. Pa naravno da je ono. On 500. Ajde, jebem. Ništa, and paste. Ne mogu ništa drugo. Šta ću sad? Nemam pojma. Ajde. Igraj nešto, bre. Pa nije nešto jako verovatno. Njihovo poteze. Ovo ima dobar napad. Njega ću napad. I s ovom ću da napadnem njega. Sad će meni isto baga. Jebem ti oca, bre. Radi efekt. Mislim, ne znam što je efekt. Morat će donesti ovo ko hoće mene da razvija jedi govno, jer nisi. Znam se, samo sam tako nešto početi efekt. Aj, sad ću raditi odbranu, a? Inako nema drugog izbora. Ajde, dobra je karta. Mislim, nekad da je dobra, ali nije roca. Šta imamo ovdje? Dobro, evo ovo bi da mogu da postavljam. Neću. Sa jačom ću, jer onako nema smisla da... Daj, bre. Ko je mu da ostavlja ove stvari u deku? Pazi da je nju imao... To je ima je i ovu mogao i da zrepu. Da, ne. Ne treba mi. Stavi nešto, ajde. Pa ću me ponovo pitati za aktiviranje. No. Ok, ne. Ne. Neću baš hoću. Sad samo ću da mu razvijem ovu. Nemoj da neko hrani, bre, ubit ću se. Ne, nisu bagja. Nije, slabo u stvari. Ne. Ajde, aktivirat ću. Ajde, samo ne znam što sam stavila na teren. Ajde, sve mi idu u odbranu.
nešto uradi da se me neko jako napad, hoćemo vozim tira za uvek. Ajde. U napad će nas 100%. Neće? Jebi ga. Mislim, sad. Ajde, pisman. Sad tu ATK. Tu je neka vrtu. Da bi da sjebo, tako reći. Sve će samo bez efekta. Naravno. Sve stavlja ovako zadnje kartu skill. Mislim da se njom Mazda priziva s jednu kartu od 400 napada, ali i 500 odbrane, najmanje 400 napada i 300 odbrane, ali koji je smisli, ipak je slaba karta. I nema efekt još. Gdje si ima efekt, a to je za prizivanje. Stavio. Idem ti još. Počet. Ozbiljno. Ti mene zezaš. To sam uradio, ajde. Evo. Sad jedu gol. Sad ću se sjebeti. 1300, ajde ovo ću 1400 da nije. Pa se sami. Nego ću. Tup. Ajde, ne znam što ovo radim, ali ajde da mu skinem nešto životnih šesa da se ne isputi i da se to mogu u Mayface-u 2, ali sad. Ja sam sjavao sam se ljudi, iskreno moram da kažem. Ali ima velik napad i odbranu. Ima velik napad i ovaj i ovaj. I ti. Take this. Dobro, pao je. I sljedeći potrebu je vjerovatno mrtav. Stavit ću ovu napadu sljedećem potrebu jer znam da je očaran ili nema ništa. A mogu prosto se pada iz nemaze preda. Ja imam više karata da kod njega vidim. I jebem ti oc. Alright. And base. My turn. Summon these to attack. Mogu ovo je dobra karta. A ne mogu napadati. Jebi ga, 3 poteza. A dobra je ta karta, ja nju bi mogu da dobijem, ali mislim da ću da dobijem one bubice koje sam napao. Bravo, dobro. Ovo je dobra karta samo. I ne kažem da nešto dobro, koga briga, i onako će pobjeda biti moja. Nema šta da radi. Kako? Pa naravno, ajde razbini ako bi onako sam gotovo. Mogu si ovo 2000, da ti si ne znam. Dakle, krenu ga. Pepper face. And face. Play can remove one monster from your grave if you normal set one monster from your can automatically disappear grave. Ja ću ovu kartu, tako da ga uplasim i... Čekaj, koji bi ona... Njega. Čekaj, mogu dva, to. Pum. Ja me zezas. Ovo je dobra karta. Nisam ni primetio da ovo ima neki efekt. Čekaj, pa to je spalo. Pa ja ću da pobedim, ladno. Njega. To nije njega, nego ovo. Haha. 500, ko se za napadno sa tih 500? A, efekt. Namesti su odborno.
Aktivirat ću. Pum. Ne zove? No. Nope. Ja me zove, ubit ćemo sad one bube. Ajde. Aktivirat ću. Mi zapraću njega. Ne, okej. Summon. No. Set to attacker. Čekaj. Dobro. Zapraću njega. Ne znam šta radim iskreno. Ne, to je okej. Idemo. Bad base. Ubit ćemo naprijed. Stavać 16 minuta. Borimo se protiv pičke. Makjan. Okej. Da. Okej. Set. Evo da se tam. No. Victory will be mine. Haha. No. Evo ga. X-Iza su dobre karte. Ne znam što sam se... Ne, nisu... Ne. Ja sam pobedio. 1150. Pada su minuse. 950 minuse. 850. Da. Pobjeda. I dobili smo mouse. Okej. Coast i W. To je to za ovog klipa u sljedećoj epizodi. Kad se borite protiv ovog Amerikanca, imamo jako puno ovih... Da imamo... Svi kad vi igrali ovo Zexa. Gledali Zexa. Ja nikad nisam. Ja gledam samo klasični juge serijali. Ćao!